Ćao. Znate da ja već dugo sarađujem sa brendom koji se zove Gosh, koji je nedavno promenio ime iz Gosh Cosmetics u Gosh Copenhagen. Ali jedna velika problematika kada je Gosh u pitanju jeste što on već neko vreme nema svoju maloprodaju u Beogradu i samim tim puno ljudi ne može prosto da proba njihove proizvode. Jedina maloprodaja trenutno koja postoji je u Nišu, tako da nije baš da nam je da skoknemo. Tako da sam se ja sa njima dogovorila u čekanju da konačno dobijemo maloprodajni objekat, jer ja se tome jako radujem, da počnem da vam snimam recenzije njihovih slačica onako malo detaljnije, prosto da biste mogli da se upoznate sa bojama. Znamo svi koliko je nezgodno da poručujete, ne znam, karmine, pudere, korektore, takve stvari, ako niste u mogućnosti da ih probate, ili barem da zaista vidite prave boje. Znamo da slike znaju da lažu. Tako da sam ja sad uspela nekako da napravim svetlo koje će vam stvarno dati realne boje, da možete da vidite. I danas pričamo o jednom novom proizvodu. U pitanju je Forever Lip Shine. Ja sam ove sjajeve prvi put videla kod jedne od američkih blogerki, odnosno youtuberki, ne sjećam se ko je to bio, i znam da sam se baš iznenadila što je ona pominjala Gosh, budući da je Gosh ipak evropski brend i nije dostupan tek tako u Americi. Mislim da ona čak rekla da ga je dobila od nekoga, i jedan od ovih sjajeva je bio u tom njenom nekom favorites videu i ja sam se oduševila, jednom poslala mail ljudi, jel imamo ovo, će biti ovo, i oni su rekli da, naručili smo, to je nova kolekcija. I stiglo je svih 10 komada i stigli su i na moju adresu. Tako da ću vam ja sad reći onako uopštene utiske, a onda prelazimo, malo ćemo se približiti i ja ću jedan po jedan nanositi na usne da vidite kako zaista te boje izgledaju, i pokazat ću vam svočeve budući da su moja usta prirodno malo tamnija, tako da prosto eto da možete da vidite kako to izgleda. Oni izgledaju ovako. Iz iste kolekcije, to je sad malo spoiler, iz iste kolekcije postoje i senke za oči koje su fantazija. Ja sam tek par komada dobila, nisu još stigle, tek je ono uvoz u toku, ali čim bude i to ćemo snimiti, zato što su stvarno sjajne. Šta mogu da vam kažem o ovim svačicama? Imaju 1,5 gram, cena im je 708 dinara, ali kao i do sada navikli ste da uvijek imamo neki popust, budući da je ovo nova kolekcija na ove sjajeve i na sve ostale stvari za usta, dakle sve sjajeve, sve karmine, olovke za usta, imate popust 20%. Kada poručite preko njihovog sajta, pošaljete im mail gdje kažete da ste preko mene došli do njih i oni vam obračunavaju popust 20% i takav račun i dobijate. Samo imajte u vidu da na preko 1,5 dinara imate besplatnu poštarinu, tako da vam se isplati da izaberete više stvari ili sa nekim da se dogovorite da uzmete, na primjer, 3 ova sjaja, jer onda imate besplatnu poštarinu. Puna cena 708 dinara, sa popustom to izađe nešto, mislim, oko 560 dinara po komadu. Prvi utisak. Ja sam kad su oni tek stigli probala neki od ovih nude bojica i kao, jao, lepo izgleda, super, ali nisam toliko pala u nesvest. Prosto zato što sa nude sjajevima ne možete baš mnogo ni da se zeznete ni da potrefite sad kao najlepšu boju na svetu. Međutim, juče, Relj je bio potpuno veseo i sad je u fazi kad mnogo više hoće da se druži, tako da guguće i priča, i nas dvoje smo tu šetali nešto po kući. I ja sam prvi put u stvari uzela da probam neki od ovih tamnijih i probala sam ovaj koji je baš crven, on je broj 09. Ja sam držala njega, znate da beba kad je tako malo mora da se drži vrat, znači ja sam njega držala ovako, uzela ovaj sjaj, stala pred ogledalo i tras, ja sam bila šokirana sa kojom preciznošću se ovo nanosi. Ja stvarno, mislim, pokazat ću vam, kad dođem do nekog od ovih tamnijih, pokazat ću vam i samo nanošenje, jer sam stvarno bila šokirana koliko je to precizno, koliko su sve linije kako treba i koliko je kremasto i lagano, bez olovke, bez ičega, stvarno sjajna stvar. Kada je trajnost u pitanju, vrlo su se lepo pokazali, imajte u vidu da su ovo sjajevi, da nisu ružavi ili mat ružavi, nešto što će stvarno da traje sad odavde do večnosti, ali ultimate test je bio upravo sinoć kad se stavila taj crveni karmin, odnosno sjaj, i ogladnela i uzela da jedem sendvič i jogurt. Tako da, kad je to preživjelo, preživjet će sve. Ono gde se on preslikao je ovde dole, i to se meni uvek dešava, ne znam da li se vama dešava. Kad god jedem tipa jabuku ili nešto gde baš moram da otvaram usta, što nije kašikom ili viljuškom, meni veći to karmin završi na bradi. Ali posle tog sendviča sa kulenom od rovčina i jogurta, je meni taj sjaj i dalje bio na usnama, tako da se stvarno pokazao kao vrlo, vrlo prijatan i sjajan, i trajan, i sjajan sjaj. Šta još mogu da vam kažem, tekstura je jako kremasta, jako lagana, nije intenzivnog sjaja kao što vidite, ja trenutno imam jedan od njih na usnama.
Meni oni liče više na neku blažu varijantu karmina nego na klasične sjajeve, ali kažem, jako su laki za nanošenje, bukvalno ne treba ogledalo, pogotovo za neke ove svetlije boje. I kao što vidite, minimalno se lepe, samo onoliko koliko je potrebno da oni ostanu na usnama, ali nije ono neprijatno i nije ono da kao im kosa padne pa da ostane na usnama, dakle, apsolutno ne. Eto, to su sve generalne stvarčice, sad ćemo mi malo da se približimo, a ja ću vam pokazati boju po boju da možete stvarno da vidite situaciju. Krećemo. Boja broj 1 se zove Baby Baby, to je ovo što imam na usnama, to je ona prava bebeće roze boja. Nisam vam pokazala kako oni izgledaju, dakle kao olovčice su, pa se donji deo okreće da bi boja izlazila dalje. Nemojte da vam ja budem parametar za baby roze, jer meni te boje generalno ne stoje. Evo kako ona inače izgleda. Mislim da mi čak ova ne stoji toliko loše koliko mi inače stoje loše. Boja broj 2 se zove Sweet Moments. Izgleda ovako i to je prava ona nude boja ako tražite prosto neku onako prirodnu boju usana. Evo vidite kako izgleda. Niti je narandžasta, niti je roze, baš je onako svakodnevna. Boja broj 3 se zove Love Story. I evo kako izgleda. Ako mene pitate, ovo je prava nude. Ja volim te za nijansu tamnije nude boje, ne baš potpuno kao boja usana. I ovo je neka hladnija varijanta, odnosno ima onog mov malo vuče na neku ljubičastu. Boja broj 4 se zove Fluffy Feeling. Izgleda ovako. Ovo već počinje da ima boju, jel? Nije potpuno nude, a s druge strane nije neka baš intenzivna boja, tako da ako volite neke boje koje ne možete da svrstate ni među crvene, ni među smeđe, onda je možda to boja za vas. Boja broj 5 se zove Flirty Dreams, izgleda ovako. U pitanju je neka blaga koralna boja, za moj ukus možda više prolećna i letnja, ali eto, ukoliko volite koralne boje, onda bi me se ona mogla svidjeti. Vidjeli ste da je prvih 5 boja onako prilično nude i blizu toga, drugih 5 je značajno intenzivnije, kao što vidite. Boja broj 6 se zove Magic Monday. U pitanju je nešto neka boja između crvene i narandžaste, s tim što ovaj ima sitne zlatne šljokice koje onako sijaju na suncu, tako da je zanimljiva, nije klasična, jel da kažemo, crveno-narandžasta, već je, ima taj neki događaj. Boja broj 7 zove se Funky Friday. Na prvi pogled je u pitanju baš onako drečavo roze boja, međutim kao i ova prethodna i ona ima neke šljokice u sebi, s tim što su ovde one roze i ljubičaste, tako da to daje neki hladniji ton i to je čini jednom od meni najdražih boja u ovoj kolekciji. Dakle, vrlo konkretno je roze. Boja broj 8 se zove Spring Fling. I to je, recimo, hladna crvena boja. I ona nema nikakve šljokice u sebi, u kojim slučajem negde vidite, to samo znači da mi je ostalo da mi je prethodnih boja. I evo je ovdje. Obećala sam vam da ću vam pokazati kako se ponašaju, odnosno kako se nanose, a mislim, verujem da nema bolje boje od ozbiljno crvene. Ovo je broj 9, zove se My Valentine. Dobro, jasno vam je da ja sada žurim da vas ne bih zadržavala, ali vidjeli ste koliko to lepo klizi i prosto sve leže gde treba. I još da vam pokažem svočić, znači ovo je stvarno crvena. I to je boja koja je preživjela onaj moj ultimate test. I poslednja boja, odnosno broj 10 je Ladylike, moj svakako favorit ove jeseni, znamo da su ove boje vrlo aktuelne. Izgleda ovako i u pitanju je tamno bordo boje. Ja sam njega, ne znam šta sam uradila, uspjela sam da slomim vrh i onda sam stvarno prilično teško nanela, ali u svakom slučaju vam savjetujem kod ovakvih boja, bez obzira što se lako nanose, uvijek pređite četkicom ili nanesite sa olovkom, prosto da bi te ivice izgledale onako kako treba. To su sve boje. Moja 3 favorita, ako me pitate šta da izaberete, kada su nude boje u pitanju, onda je to ove, odnosno broj 3. Kada su te neke drečave i slično, onda je roze broj 7, a kada je u pitanju ova jesen, onda je to svakako ovaj karmin koji je na meni, odnosno ova boja koja je na meni, a to je boja broj 10. Šta bih još mogla da vam kažem? Dakle, da apsolviramo. Imate 20% popusta na sve stvari za usne.
sjajeve, karmine, olovke za usta, to traje 7 dana do sledeće srede, odnosno do srede uveče, i ispod ću vam ostaviti detaljno sve objašnjeno kako to treba da izvedete, odnosno kako da iskoristite tu mogućnost. I eto, to je sve, nadam se da vam se dopada ovaj način prezentovanja proizvoda, prosto mislim da je onako, mislim da je koristan, ja sam se stvarno potrudila da vi izvučete nešto pametno iz ovoga. Molim vas da mi kažete da li vam se ovo dopada, da li da nastavim to da radim, i vidimo se sutra. Ćao!